Svih ovih godina oni nama drže lekcije i govore šta je čast, hrabrost, patriotizam. Oni govore šta je patriotizam. Toliko puta su tu reč spomenuli da su je obesmislili, isprljali i da više ne prepoznajemo šta ona znači. Moj Mehić Omer i njegova posada nikad nisu spomenuli tu reč, nisu imali potrebe. Ali u jednom danu Mehić Omer i njegova posada pokazali su svim političarima šta znači patriotizam. Patriotizam je kada jedne zimske noći po nevremenu u najtežim mogućim uslovima za letenje, kada čuješ da je dete u pitanju, poletiš u mrak neizvesnosti i svestan si svih rizika koje mogu da ti se dese. 6 dobrih ljudi te noći vodilo je borbu za jedan mali život. 6 dobrih ljudi vodilo je borbu za budućnost ove zemlje. To je patriotizam.